Hvala lijepo. Da ste živi i zdravi, hvala vam puno što ste došli na ovaj zajednički koncert grupe Bendover i grupe Orwell 69. Mi je otvaramo, poslije ćemo da slušamo dobro heavy metala. Da ste živi i zdravi, mi smo skoro izdali album, ako vam se sve ovo dopadne, ovamo na početku, na ulazu, postoje naši diskovi, postoje majice i tako dalje, pa kome se dopada neka uzme. Nadam se da ćete uživati. Zakopan. Šta je sljedeće? Ovo je ona. Srce parajuće.
I'm
Bravo! Sad jedna autobiografska. Ova se zove Idiot. Pa šta će? Hej, to je to. U ritmu. Ništa više. Daj, najzajbaniji. Zlajo, ti kreni, nemoj da mnogo piješ. Thank you.
Sljedeća pesma zove se Poslednji ples. Hvala, hvala. Ako nije problem, došli smo svi da se zezamo, jel da? Ako može, malo od vas. Dvoje je dovoljno uvijek.
za pesmom po kojoj su nazvali naš album. Pesma se zove Zidovi prošlosti. Amnesia.
Molim vas, još dve pesme, no? Još dve pesme od nas, pa se pripremite za Orwell 69. Evo pesma s kojom smo pobedili u Zaječaru, može? Se kako znam, ajmo ovo podruške, borit ću se kako znam, daj tebi da dam, borit ću se kako znam, ajde Zlajo, pobedi! Thank you.
Ugasi tu gitaru, Romi, zuvi tu. Kucur nije moje! Nije tvoj. Izvinjavam se. Još jedna pesma od nas. Ovo je pesma posvećam na svima onima koji ne vole da im kenjaju i uvijek sve rade po svom. Tako i treba. To sam što sam. CD i tako dalje. A sad spremite se za Orwell 69.